Vidite se ljudi, dobrodošli još jednu epizodu Lola Games. Danas igramo Runner. Sa mnom su tu neki Balkanci. I bit će jako teško da igramo danas. Evo mi imamo nešto i lagove, ali okej. Idemo. Samo polako. Ne, vamo! Dobre. Polako tu. Dobre. Zašto lagove? Ne da ideš u mene! Jao, šteta ljudi. Ne! O, sam! Ne! Pao sam. Ok. Ljudi, htio sam da vam se... Čuti! Htio sam da vam se zahvalim na 12 subscribera i 249 pregleda. Što čujete u pozadini, nemam baš... nemam baš... Nisam kod kuće pa zbog toga moram da snimim i tako. Pozdrav za prekidača, ako se lik tako zove, mislim se da je prekidač. I za još jednog lika, samo vidim gdje je. Polkadot 330 1999 Polkada, pozdrav za Polkada i za prekidača i za 4 Vhite Pavs, pozdrav i za njega i za njega, da, Hermane. Mislim da je on Balkanac, sad nisam siguran, ali mislim da jeste. Koliko nas ima, 22 sekunde, ima jedan lik koji se zove Tita sa silom. Ok, Balkan kod kućice, čekaj kućice, Bosna Games, nisi stavio Bosna Games. Evo ga, Balkanci, najjači smo bre. Idemo još 5. Oma, čuti. Imamo još... ovo je druga, ali tako? Da, jeste. I previše mi je lako na ovoj mapi, ne znam zašto. Ne bre, alo, brat. Zašto? Koliko lago? Stani bre, moram da smanjim. Čankove. Stavit ću ih ovako. Neka bude ovako na dvojku, da mi ne gleda. Možda se nešto promijenilo od najgore. Neka bude ovako. Barem će malo odlukovati. Evo ovako ću skočiti. Ok, znači ovo je bila treća. Jako failujem, zato što... Mislim, imam 8 pobjeda kad sam igrao sa svojim drugom, Sale Velj. Pozdrav za Saleta. Čuti više. Idemo na sljedeću partiju. Evo ga post. GG. Balkan kod kuće. Pozdrav za Balkance sve ovdje na Mindplexu. Prekidač. Prekidač. Snima se. I pozna u klipu. Već sam te pozdravio. Gledi sam. I mene. Već sam te pozdravio. Pokreni se. Pozme u klipu PLZ. Ajde, bit ću u klipu, kako ti se zove kanal. Dovola Games. Pozdravi za Bosna Games. Ma bre, puni smo ovdje na Mindplexu, zašto ova mapa? Ova mapa je uvijek na početku laga, a se posle smiri. Ali okej, šta sam rekao? Koliko laguje na ovoj mapi, znači to nije normalno. Što
ova mapa jako nervira. Eto. Stani, render distance. Na 12 čas. Baš me briga, jako pomaguje. Okej, idemo dalje. Nadam se da mi u sljedećoj partiji neće lagovati, da će biti ona mapa, može i crazy plaža. Mislim, i ta mapa nije loša, ali... Okej, evo. Ne! Naš drug prekidač je pao. Prekidaču! Ajde Bosna, pobedi! Ajde Bosna! To! Bosna Games je pobedio! Bravo Bosna! Svaka čast! I ovaj te drugi put pozdravljam u mom klipu. Koliko sam već snimala? 5 minuta snimam. Kod kućice bre svi, ajmo u kuću, ne možeš svi u kuću. Prekidač, fajn. Pa, dostignuće prekidaču, imaš znak napiska. Balkan kod kuće. Pozdrav za ovoga 00 nick names 00. Nikola Games. Na leđima Nikola, jel snimaš? Snima se kod mene. Pozdrav za ti Pao. Šta je, što mi slikaju? Jako loše. Aleksa Srb. Pozdrav za Aleksu. Evo ga, ovaj ima skin ovoga Dakija MC. Lik je ekstra. Dobro znam da igram Minecraft. Beži tamo, beži od mene Hermane. Mislim da je tako, nisam siguran. Što mi ovako? Ne vamo. A ne, vamo, propovica je. Dobro, kako ćemo da isprati. Sam plako. Zašto svi oči neću razgurati dole? Ok, idemo kucat. A ne! Šteta. Dobro ljudi, to je to što se tiče ove epizode. Lajkujte, šerujte, subscribeujte i vidimo se nekom u narednom klipu. Poz!